krila. Ako hoćeš da odletiš, sklopi oči. I sve jače veruj, veruj kao nikad u sve ono što je čudno. Nemoj da mi smešno mašeš kao glupe vetrenjače svakom vetru, svakoj ptici, brzopleto, uzaludno. Svako dete ima krila. Samo mora da se seti gde mu rastu sakrivena i moći će da poleti. Neko nađe svoja krila u tatinom novčaniku. Neko proda svoja krila. Neko uvek tuđa krade. Lete ljudi i nogama. Lete ljudi i jezikom. Lete ljudi od nevolje. Lete ljudi od parade. Nekom mama krila sveže, nekom mama krila sreže. Neko ode za pticama, neko padne čim se vine. Al divno je, al najteže. Kad u glavi nađeš krila i obletiš maštom samo za trenutak sve visine i svi misle tu si bila, a ti si na nebu bila. E pa ovi stihovi Mike Antić ispisali su Katarinu Ljubinković-Zorkić za izložbu slika Daj mi krila jedan dan. Pardon, jedan krug. Slike su smeštene dakle, u realnom prostoru, ali autorka kaže cilj je da nas odvedu u predele iz mašte i zato smo mi pozvali Katarinu da vidimo može li i nas da odvede u maštu ovog jutra i gde njena mašta može da nas uopšte odvede. Dobro jutro. Hvala vam što ste naša gošća ovog jutra. Dakle, pre svega da se osvrnemo na vašu izložbu. Zapravo, govorit ćemo o njoj, ali ajmo da krenemo mi ovde malo da se bavimo ovom umetnošću i da maštamo mi od ranog jutra i da vidimo gde će to da nas odvede. Nemamo nešto mnogo vremena, ali probat ćemo. Vi inače radite na jednom posebnom papiru, a to je? To je pirinčani papir, jako male gramature. Znači, ovo je sirovi format papira. Postoji i malo veći, ovaj je nešto 70 x 140, postoji 80 x 160. Ja nisam imala priliku da radim na većem, ali možda postoji i veći. To je ručno rađeni papir. Znate, ja sam gledala čak i proces proizvodnje, to je vrlo interesantno i radi se jako brzo, ne biste verovali koliko nešto... Je li to ono što se, kao da se seje? Da, to je to. To su velike kade sa pulpom i onda se to sito položi u kadu, ta pulpa se proseje, ono što ostane, to se stavlja na sušenje i to bude, mora da bude jako tako. Ajmo mi da krenemo u proces ovde, pa ćete da mi ispričate nešto o vašoj izložbi. Pošto je ovo poseban papir, mi ne možemo da ga sečemo makazama, nego kako ga sečemo. Evo sad ćete da vidite, ja uvek papir sečem tako, odnosno pravim format tako što pokvasim četku vodom. Dobro. I onda taj papir u stvari sam od sebe se razdvoji onoliko koliko želim da bude. Koliko je vama potrebno, je li da? Kako ste došli na ideju da vam pesma i poezija Mike Antića bude uopšte... Ja puno volim ptice, prvo to. Dobro. Hoćemo možda mi jednu pticu ovog jutra. Evo vidite, da. Evo vidite. I on se sam. On se sam razdvaja. Znači... Ja ću ovo da sklonim, da nam ne smeta. On ima dve strane, jednu glatku i jednu hrapavu. Na glatkoj se uvek slika. Znači, volim Miku Antića, volim ptice, a pošto sam... Jel mogu sada ja? Da, kako da mislim da malo pokusim. Vi slobodno pričate, a ja ću onda da probam. Da, da, da. Putovala sam ove godine dosta i onda sam mislila da bih mogla da to što sam videla nekako izmaštam i da prenesem na papir, naravno. I zapravo sam bila... Bilo mi je žao što nemam krila da mogu da to što vidim... I da poletite, da. Da vidim i sa neke druge strane, jel, od ozgo, ali sam zamišljala. I naravno, sve ono što slikam uglavnom radim iz glave, ne preko modela. I da krenemo da vidimo. Ali ima neka posebna tehnika za ovo, ali da? Evo ovako, prvo moram da pokvasim papir. Aha, dakle, ipak... Prvo moram da pokvasim papir i to ćemo da uradimo ovde. I zato uvek mora da ima neki dole deo, podloga koja... Pamučna krpa koja ovako deluje
muzgavo, ali zapravo to je krpa na koju ja inače slikam, ja je perem, naravno, ali ostanu boje jer ona upija višak boje. I zato je ona vrlo važna i vrlo korisna, naravno. Da, ona se sad ovako, kada pogledamo na kameru, ona kao da se sjedinila sa ovom krpom, ali uskoro kada budemo počeli da stavljamo boje, onda će to... I sad ćemo pomeriti papir. A da, jel vam se dešavalo tako da sad pokušate da uzmete pa da vam pukne papir? Da, kako da više vode, ne smete da stavite previše vode, mora da se stavi određena količina, ali pošto ja ovo jako dugo radim, nekako sam već... izvežbana, redko mi se desi. Ajmo da vidimo. Ali mi se desi i da pukne, naravno. Da vidimo. Mada redko. Izložba se trenutno nalazi, možemo mi da bojimo i da pričamo. Jeste, evo. Izložba se trenutno nalazi, dakle, u galeriji Singidunum, u Knez Mihajlovoj ulici, broj 40. I bit će otvorena do kraja ove nedelje. Nažalost, Singidunum je izgubio malu galeriju, ostale su dve galerije. Mala je izgubljena, vraćena je restitucijom vlasnicima, bivšim, tako da je sad u velikoj galeriji se sve dešava. I izložba je zapravo, ovo je malo tuša. Dobro, jel vi znate gde vas, jel vi kad krenete ovako sada da radite, jel već imate u planu šta ćete? Evo, na primjer, pošto smo imali ovaj prilog Mikino pticama, onda ću ja da napravim... jednu ptičiju priču. Dobro. Tamo su pejzaži, a ja ću sada napravim pticu. Prosto da demonstriram način. Da, ovo upravo sad gledamo kadrove sa vaše izložbe. Da. Ovako, dakle, izgledaju vaše slike. Možete vi ovo da otvorite? Evo, otvorit ću. Teško. Pokušat ću, a da ga ne... Ne može, evo, ništa, neće. Ovo je malo teže, morat ćemo da uzmemo neku drugu boju. Ne, imam boje. Ovo je kineski tuš, znači to je nešto... E sad, znači kada ovo je... Kažem, vas uvek neka mašta vodi i sada uvek imate već negde u planu gde ćete i kako ćete da dođete do nečega. Nikad ne krećete bez neke ideje šta hoćete da naslikate. Pa naravno, ne mogu da slikam ako nemam... Znači, prvo uvek moram da budem i dobro raspoložena i vrlo koncentrisana, jer... To znači da vas ja ne ometam sad? Ne. Ja uvek slušam muziku dok slikam, to mi je obavezno. I, znači, samo ne smije da bude prevelika količina ni vode, ni boje, pa ćemo, recimo, da napravimo, evo, jednog ždrala. Dobro. Vi napravite, dakle, oblik, je li tako? Jeste. Šta želite i onda nakon toga tek krenete da se igrate bojama i da koristite svoju maštu gde će to... Da, ovog ždrala nećemo baš mnogo bojiti, ili ždral ima taj crvenoglavi ždral koji je pa ćemo mu malo obojiti glavicu. Dobro. Ali u principu ga nećemo bojiti dalje. Dobro, i ideja je bila samo da započnemo, da nam vi čisto pokažete. Da vam pokažem kako se radi na tom papiru. Ovo bilo interesantno, upravo taj papir. Jel je to onaj papir kada, recimo, u onim tradicionalnim kineskim kućama vidimo onim paravanima? Jeste. To je, taj papir se inače koristi i za kaligrafiju. Znači, i tradicionalno kinesko slikarstvo nalaže da se slika na tom papiru ili na svili. E sad, naravno, svila je malo skuplja i teža varijanta ovde. Ja i ovde ne mogu da nabavim ovaj papir, ja ga nabavljam iz inostranstva. Da. Tako da, znači, opredelila sam se za to da radim na papiru, ali u svakom slučaju može da se radi i na svili. Pokušala sam da radim i na ovim papirima malo evropskim ili kako se, ovim punijim. Ali tu nisam... To nije ovo. To nije to. Ono što sam primetio, vi, izvinjavam se, vi vrlo malo boje uzimate za sve ovo. Da, minimum. Maltene da... Da, zato što su to... Prvo, pigment je vrlo jak, a drugo... I on, kako mogu da primetim, da se ta boja ovde raširi, da se razlije, je li tako? Pa da, pa to je lepota akvarela, u stvari. Da. Znate. Jel, smem ja... Kako da ne, evo, samo, evo, stavite ovde ovako, ovim. Dobro. Nemojte da pritiskate. Neću. Da ne upropasti, znači ovako, je li tako? Ne, pa napravite samo kao jednu malu liniju, unutrašnju kapu, recimo, ali ne od kljuna, nego baš tu gore. Aha,
Ovako? Tako, da, možete još malo. Sad, iskreno, imam toliku tremu. Dobro, odlično, da... odlično, ne treba više. Dobro. Jeste, evo, odlično, odlično, odlično. To nam je ta jedna, ova nije baš mnogo crvena, ali recimo. Do kada mi možemo inače da posjetimo vašu izložbu? Izložbu možete da posjetite svakog dana. Možete slobodno nastaviti pa da vidimo šta ćemo da dobijemo. Pa mislim, možemo sada napravimo dole neko rastinje. Svakog dana od 10 do 20 časova, Galerija Singedunum, to smo rekli, do kraja ove nedelje. Nažalost, kažem, svi su termini izložbama u Singidunumu skraćeni jer je galerija, mala galerija mora da se vrati i sad bla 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 i tako. Tako da nam to malo onda skraćuje svim umetnicima koji izlažu do kraja godine, malo nam skraćuje termine, ali to ne znači da ljudi ne dolaze. Znači, zaista... Ovo je posebna, ja kažem, mnogo me je zaintrigirala uopšte vaša tehnika, zato što nisam primetio da nešto mnogo ljudi se bavi ovom tehnikom ovde, a ni vi niste mogli da je proučavate ovde, nego ste ipak morali da putujete malo. Malo sam putovala, da, malo više sam putovala. Da, ja sam završila školu klasičnog kineskog slikarstva u Tajlandu i kod jednog divnog profesora koji se zvao Lin Yao, nažalost preminuo je, bio je već tad prilično u godinama i tako da, eto, kako da kažem, ostala mi je ta ljubav i pokušala sam, radim ja i druge tehnike, ali ovde sam nekako ja najviše ja, kako da vam kažem, tu se dobro osjećam. To, verujem. I eto, tako da, eto. Eto, mi smo započeli jednog ždrala ovde, vi ćete da ga završite, nećemo da ga sada više radimo. Svakako smo došli do samog kraja naše emisije za danas. Evo. Katarina, hvala vam mnogo što ste izdvojili vaše vreme, što ste nam pokazali malo... Hvala vama što ste izdvojili takođe vreme da malo... Kako ovo funkcioniše. Vidite, malo pre bio umetnik, pre mene govorio o ateljeima. Eto, sad ja ovde na licu mesta, tako da ipak umetnici imaju prostora u javnom životu ovde. Eto, drago mi je da je tako. Potrudit ćemo se i da se tako i nastavi. Hvala vam još jednom.